imam 26 godina, bavim se ratarstvom i stočarstvom. Završio sam poljoprivrednu školu u Futogu, opšti smjer poljoprivredni tehničar, i onda sam upisao stočarstvo na poljoprivrednom fakultetu. Imam svinje i to, pa sam onda zato upisao stočarstvo. Apsolvent sam. Znači, 3 ispita i diplomski i to je to. Ajde da kažem, sad kad bih rekao 15 godina iskustva, kazao bi, ajmo pričati, ali da kažem, 15 godina sam i među tim svinjama i u ratarstvu sam. Kad je cena kukuruza jeftina, dobro dođe ta farma, a isto i kad je cena kukuruza veća, opet ima tu preklapa se, znači, desi se, utovarim svinje, platim vršidbu, platim seme, šta ja znam, ono, preklapanja ima uvek. Znači, iz ratarske u svinjarsku, sad momentum cena svinja je malo niža, preklapa ratarstvo. Od ratarstva, znači, samo radim 3 kulture, znači, soja, pšenica i kukuruz. Pa to sam došao na ideju kao, ajde, napravim neki silos, jeftin silos, u domaćoj radinosti. Znači, klasičan čardak obložili letvama i mrežicom ovom za fasadu i to je to. Seo sam sve i svašta, sve semenske kuće, ja mislim da sam probao, mislim da ni jednu semensku kuću nisam preskočio. Ali je stvar prvo u semenu, znači energija, klijavosti, pošto ja ne sem kukuruz na 22-3, nego 18-19 već 6 godina. Znači, sejem 80.000 biljaka da bi vrlo 75. To mi je ono cilj, da vršim 75.000 biljaka. Da bi imao taj slop, znači moram da imam klijevost preko 95% da bi to ostvario. Na tržištu, trenutno Srbije, znači mogu da kažem kao proizvođač, znači mislim da je jedino Dekalb ima tu klijevost. Otpuštanje vlage isto, znači broj 1 je Dekalb. Do 2012, znači seo sam tako 2-3 semenske kuće, bi uvijek je bilo da Dekalb odskoči. Ajde kažem, neka 200-300 kila, bilo i tonu i 200 da bude razlike. Pa sve što kažem, nisam da ne imam matematiku digitalno i to svako može izračuna. Znači, jutro 1200 kila ili uzme samo 1000 kila, 10 jutara to je razlika. 10 tona, znači taj kukuruz može da raniš 2 nedelje svinje. FAO grupe 380-420, zato što odrade sve ono pre izbegnem sušu. Znači, 2012. se to pokazalo, imao sam FAO 600 grupu, gdje nisam imao ni tonu. Imao sam FAO 300 koji je svi kao famozno. FAO 300, nema šta je da rodi ni blizu kao 600. E, ja te 2012. sam imao FAO 300, znači preko 3 tone. I da nije bilo te FAO 300, ne bi farma opstala. Do 2012. je došlo do izražaja, znači, bila je suša, ne kažem. Ali imao sam 3 hibrida različite semenske kuće na jednoj parceli, pa je bilo razlike od 700 kila do 3 tone na istoj parceli. Seme daje tu razliku. Posejte svoj uspeh. Dekalb. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.